Kolega Ranđeloviću, ne čujemo se baš najbolje, ali ja se nadam da je sve u redu sa vezama, nisam čuo ovu najavu. U svakom slučaju, mi smo ovde na obodu grada, jedna važna saobraćajnica, jedna važna raskrsnica koju svi Piroćanci znaju pod imenom Krupačka kapija. Najavljivali smo ovo i eto, danas su počeli radovi. To je povod što danas razgovaramo sa Bojanom Pešićem, načelnikom odeljenja za građevinarstvo, stambeno-komunalne poslove i inspekcijske poslove gradske uprave. Gospodine Pešiću, hvala što govorite za našu televiziju. Hvala vama na pozivu, dobro jutro vama i dobro jutro svim vašim gledalcima. Kao što ste rekli, mi smo na ulazu u Pirot iz pravca izvora. Infrastrukture Železnice Srbije su nas u toku protekle nedelje obavestili da nameravaju da potpuno rekonstruišu ovaj pružni prelaz kako bi se normalno odvijao i ne samo železnički, već i drumski i pešački saobraćaj na ovom frekventnom prelazu. Naša obaveza je bila da u proteklih nekoliko dana donesemo rešenje o izmeni režima saobraćaja, odnosno rešenje o potpunoj zabrani saobraćaja na ovom delu ulice Nišavski odred i da sav saobraćaj preusmerimo na alternativni pravac, a to su ulice Drugi ring, Cara Dušana, Berilovački put i ulica Ruđera Boškovića, to je onaj pravac pored hidroelektrane, odnosno ona ulica koja izlazi na sam Krupački put. Znači, naše javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta je na osnovu našeg rešenja organizovalo postavljanje signalizacije na ovom prostoru. Znači, obavestili smo putem medija naše sugrađane da znaju da se menja režim saobraćaja. Takođe smo obavestili i MUP, hitnu pomoć, prevoznike koji obavljaju gradski i prigradski saobraćaj na ovom potezu. Tako da će i građani u toku dana koji nisu čuli obaveštenje putem medija da vide. Znači, važno je reći da u toku današnjeg i sutrašnjeg dana će se izvoditi radovi i da će sav saobraćaj ići ovim alternativnim putem. Da pojasnimo, vi ste lepo rekli, vaša obaveza je bila samo da organizujete saobraćaje, alternativne pravce, ovaj projekat finansiraju Železnice Srbije. Tako je. I projekat izvođenja radova je u nadležnosti i finansiran od strane Železnice Srbije, a naše je da damo samo, da tako kažem, logističku podršku kako bi se radovi nesmetano i u zadatom roku obavili. Kao što je najavljeno, danas u 8 su krenuli radovi, na svu sreću ne traje dugo, ekspresno će posao, bar bi trebalo da bude završen. Pa mi se nadamo, planirano je da u toku sutrašnjeg dana sve bude završeno, znači da već od četvrtka bude normalizovan saobraćaj na ovom potezu. Da iskoristimo priliku kad smo ovde, još nešto iz vašeg delokruga posla, šta je ono što je aktuelno, sezona godišnjih odmora, nabavka ogreva, šta vaši inspektori ovih dana rade, gde imate najviše posla? Pa naši inspektori su trenutno angažovani najviše u gradu, obzirom da, kao što ste rekli, nažalost, najveći deo našeg stanovništva se i dalje greje na čvrsto gorivo, tako da je aktuelna ne sezona, nego aktualni period kada se nabavlja ogrev. Ono što je konstantni problem, to je skladiranje ogrevnog materijala na javnim površinama, tako da se kontroliše i skladiranje ogrevnog materijala, takođe se i kontroliše izuzeće javnih površina građevinskim materijalom kod objekata kod kojih je u toku izvođenje radova, tako da je to ono što je najaktuelnije. Takođe i naša građevinska inspekcija je na terenu u skladu sa svojim oglašenjima i u skladu sa prijevama koje stignu, obilaze teren i kontrolišu gradilišta koje su aktualne. Bilo je pritužbi na divlje deponije. Menja li se tu malo svest ljudi, imali tu bar manje posla? Pa i možemo da kažemo i ima i nema. Ono što nas posebno zabrinjava je neke deponije koje se nakon čišćenja ponovo javljaju, ali mi ćemo najaviti vrlo skoro jedan ambiciozan projekat, a to je da se u narednih 2 do 3 meseca vrši evidentiranje svih onih deponija i da sa jednim projektom izađemo koji će sadržati ne samo popis, već i detaljan opis i samih deponija i tog materijala koji na njima i predlog za čišćenje i predlog za sprečavanje dalje pojavljivanja. Ali kažem o tom potom, mi ćemo
kada krenemo, kada već budemo pri kraju obavestiti sve naše sugrađane putem medija, da znaju o čemu se radi i na osnovu tog projekta ćemo pokušati da obezbedimo sredstva za realizaciju. I da se na kraju vratimo na ovo, samo još jedno podsjećanje, koje pravce Piroćanci mogu da koriste, vidim neki nisu pratili medije pa su krenuli ovde, morat će da se vrate, da ponovimo koji su alternativni pravci. Je ulica Drugi ring, odnosno ulica Cara Dušana, zatim ulica Verilevački put i ulica Ruđera Boškovića, to je ulica pored hidroelektrane koja izlazi na Krupački put. Dobro, dobro je da ima rešenja. Eto, poštovani gledalci, čuli ste, ako koristite ovu raskrsnicu, ovu saobraćajnicu, imajte sve ovo u vidu, uračunajte vreme, malo strpljenja, kažem, na svu sreću, kompletan posao bi trebalo da bude završen sutra u 15 sati. Studio.